Luna Đogani posle pauze rešila je da se ponovo vrati na estradnu scenu. Đoganijeva je naime snimila numeru pod nazivom Kontra, a u spotu joj glumi njen suprug Marko Miljković. U spotu je Luna u kombinezonu od crvenog lateksa koji je istakao njenu vitku figuru. U nekim kadrovima je i sa šiškama u crnoj kožnoj kombinaciji, kako mnogi komentarišu, skoro neprepoznatljiva. Što se tiče muzike, ne vidim sebe više u tome da pevam, nastupam. Realna sam i svesna da nemam glas za to. Ali je to nešto što ja volim, to mi je ostalo iz muzičke porodice. Možda ako dobijem dobru pesmu, da je snimim za svoju dušu, uradit ću to, rekla je Luna ranije za 24/7, na šta je Marko dodao. Pitao bih je koliko pevača na našoj sceni zna da peva, koji je procenat. Kazao je Marko, a njegova supruga je tada istakla da muziku više ne vidi kao svoj put. Ma svesna sam ja toga, kad bih nabrojala ko ne zna da peva, a uspeli su svaka čast, ne podcenjujem nikoga, ali se ja nisam pronašla. Da ja to volim, da mi prija, znaš koliko bi me bolelo uvo što pričaju da ne znam da pevam. Nisu problem drugi ljudi, ja ne osjećam da je to moj put.